Ja, ja nisam snimala, ja ispričak. Pa došli smo na igrište i ovde su turisti, Francuzi, koji ne znaju reč srpskog. I mi dođemo s Draganom koji je 50 godina živeo u Francuskoj i tako se oni iznenadili, bilo ono, radost je. E, tako, to. A ja snimala, tu je Mica Maca jedna. Ja snimala, nisam uključila kameru. Jeb ga. Eto. Vazi.